U sredu ujutru veći deo Srbije biće u pravom zimskom ruhu. Zatim ovi oblaci odlaze ka jugoistoku i na severozapadu Srbije već u prepodnevnim satima počinje delimično razvedravanje, ali veći deo Evrope je pod uticajem veoma hladne vazdušne mase koje se spušta sa severa i stiže sve do Grčke. Toplo vreme zadržit će se samo u Španiji i Portugaliji. Posle mraza i snega u jutarnjim satima, tokom dana u većem delu Srbije umereno do potpuno oblačno, u nižim krajevima kiša i sneg, a u brdsko-planinskim sneg i vejavica. Na severu i zapadu prepodne, a u centralnim krajevima do kraja dana delimično razvedravanje. Najviša dnevna temperatura od 3 do 8 stepeni. Ujutru od -2 do 3 stepena.